Ćao ljudi, moje ime je Ivana, trenutno živim i studiram u inostranstvu, u Barceloni u Španiji i odlučila sam da pokrenem ovaj svoj YouTube kanal kako bih se bavila studijama i životom u inostranstvu za nas mlade koji odlazimo. Naišla sam na manjak informacija kada sam ja žela da se malo raspitam oko nekih stvari koje mi nisu bile jasne, tako da sam odlučila da budem prva, bar koliko ja znam, koja bi pokrenula YouTube kanal koji se bavi upravo time, znači studiranje u inostranstvu, život u inostranstvu, sve na što treba da računate, sve što vas nervira, ne nervira, šta vam nedostaje ili čega ste jedva čekali da se otarasite, nešto vezano za druženje sa strancima, za život sa strancima, potpuno druga sredina, samostalan život za one koji to nisu imali i tako da sam odlučila da moj prvi video, odnosno bude upravo jedan koristan video, a to je samo za studente iz Španije, nažalost, a to je kako dobiti takozvani nije, odnosno tije. Šta je zapravo nije? Ono što se nama predstavi u momentu kada mi treba da odemo u inostranstvo, to je da nam je potreban nije. Nije, odnosno N i E, je takozvani broj za identifikaciju stranaca, odnosno nešto kao redni broj za sve nas koji nismo iz Španije, a dolazimo u Španiju. I stvar je u tome da nama svi predstave kada nam treba nije, a zapravo mi nije dobijamo u vizi. Nije je broj koji u svakom pasošu u vizi možete da nađete, piše jednostavno nije i ispod ima jedno slovo, pa niz brojeva, pa drugo slovo. Tako da u suštini nije mi svi imamo. Ono što nama treba zapravo, to je tije. Šta je tije? Ovo je tije. Tije je tarjeta de extranjeros de identidad, de identidad de extranjeros, a to znači u suštini da je to kartica koja vama služi kao lična karta u inostranstvu. Dakle, to je lična karta za sve strance. Ono što mnogi ne znaju, to je da je tije potreban svima koji dolaze i iz Evropske unije i van Evropske unije, s tim da mi koji dolazimo van Evropske unije, ja sam konkretno iz Srbije, mi moramo da vadimo vizu, a ostali ne moraju. Takođe, jedna od stvari koje nam niko ne saopštava, a to je da kada želite da izvadite nije, odnosno tije, niko vam ne saopšti ni u ambasadi, niti je bilo ko to upućen uopšte, a to je da je to proces koji traje 3 meseca. S obzirom na to da viza kao takva traje 3 meseca, vi bi trebalo da aplicirate za sastanak za tije već prvog dana kada dođete u Španiju, ako je moguće i pre toga. Zašto? Zato što se na sve čeka po mesec i po dana. Ovde je birokratija jako spora i da gore nego na Balkanu. U suštini sve funkcioniše preko interneta, stvari samo u tome što se na sve čeka jako dugo, zato što ima mnogo ljudi, niko ne govori engleski, morate da budete spremni da čak i u kancelariji za strance se govori isključivo španski, tako da, znali ili ne, vi morate da naučite te neke osnovne termine kako bi mogli da se sporazumete sa njima. Kako ja sada ne bih pričala sve linkove i tako dalje, ja sam odlučila da sve napišem dole u opisu videa, biografija, kako to već se zove. Odlučila sam da vam ostavim sve linkove, tako da ja ovdje imam zapisano sede.administracionespublicas.gov.es. To ću dole ostaviti kao link. Da biste aplicirali, morate da odete na taj link i onda da pratite sledeća uputstva. Ja ću vam uputstva sada pročitati zato što ih ne znam napamet. Kada kliknete na taj link, prvo morate da idete na procedimientos, kliknete na to. Sledeća opcija je extranjería, kliknete na to. Cita previa, što znači zakazati sastanak. Onda pročitate i označite acceder al procedimiento, onda kliknete na to, označite grad u kome se nalazite, konkretno ja sam označila Barcelonu, ali označite koji god, vidjet ćete tamo listu. I idete na Expedición de Tarjeta de Identidad de Extranjeros, piše huellas. To znači da ostavite otiske prstiju. U suštini,
možete i da screenshotujete ovo. Ja uopšte ne znam koliko se ovo vidi, zato što je malo providno, tako da to je u suštini korak po korak sve što vam treba. To su meni dali, zato što su videli kad sam se ja pojavila, pričala sam na engleskom, nisu znali kako da iskomuniciraju sa mnom, pa su mi dali papirić. U suštini, kada završite sve to, samo imajte u vidu da se javlja ovde veliki problem. Sad ne znam kako je za druge gradove, ali znam da u Barceloni se čeka po mesec i po dana na sastanak, tako da u suštini bi trebalo, najbolje bi bilo, pošto se nekad dešava da izađe da ne postoji prostor za sastanak, ne postoji termin, trebalo bi samo da sačekate ponedeljak ujutru kada se pravi taj presek i uvek će da se desi da je neko otkazao sastanak ili da se nešto upraznilo neko mesto, tako da bi trebalo sačekati najbolje ponedeljak ujutru, zato što se tada u suštini pravi taj presek i desit će se da postoji sastanak. Ja sam konkretno imala sreće, pa sam otišla u jedno mesto koje spada pod Barcelonu, iako je udaljeno bilo 45 minuta od moje kuće metrom, ali u suštini dešava se da ljudi moraju da putuju u neki grad koji je udaljen sat, dva od grada u kome žive. Zašto? Zato što je velika gužva i velika potražnja i sve jedno čekaju, znači 3-4 nedelje. Tako da bi trebalo da sačekate neki ponedeljak. Vi pokušajte svakako, ali će da se desi verovatno da nema, izaći će vam da nema slobodnih termina ili tako nešto. U tom slučaju no stres, sve ok, samo sačekajte ponedeljak, utorak, kada se oslobađaju ta mesta. Dokumenta koje su vam potrebna za sastanak su sledećih 7 stavki, nisu sve dokumenta, ali ja to volim da kažem da su to 7 stavki i u suštini, sad ću da vam isto pročitam da ne bih nešto zaboravila. Prvo što vam treba je empadronamiento. Empadronamiento je u suštini papir koji vam je dokaz da boravite u Španiji, odnosno da ste prijavljeni na neku adresu, da živite kod nekoga, da ste potpisali ugovor za stan, kako već, nije ni bitno. U suštini empadronamiento je prijava boravka. To je to. Empadronamiento takođe bi trebalo da odete, ali to možete kada dođete u Španiju i isto se čeka nekih 10-15 dana na taj sastanak. To je dokument koji bi trebalo prvi da izvadite, upravo zbog toga. U suštini odete u tu neku dežurnu kancelariju, tu možete da izguglate gde se nalazi u vašem gradu, odete tamo, postoje neki automati, iskucate svoje, ponesite pasoš, ponesite pasoš, ja ga nisam prvi put ponela, uglavnom stavite tamo, skenira se pasoš na tom nekom automatu na ulazu, onda tu sačekate, izbaci vam neki papirić, vi isklikćete nešto na španskom, ukoliko vam nije jasno, pitajte bilo koga ko radi tamo, pomoći će vam, samo ih pitajte na španskom, naravno, i to bi bilo to. Sačekate, dobijete papirić koji treba da sačuvate i taj papirić vam je u suštini nešto što vam treba kad dođete na taj sastanak za empadronamiento. To je to, u suštini više o tome bih mogla da pričam u nekom drugom videu, da ne bi sada ovo predugo trajalo. Sledeći dokument koji bi vam trebao, to je dokaz o zakazanom sastanku. Dokaz o zakazanom sastanku je u suštini papir koji ćete dobiti kada aplicirate preko interneta i taj dokaz je zapravo taj papir koji će vam na kraju apliciranja izaći i vi onda samo to treba da isprintujete i to je to. U slučaju da ne isprintate papir koji bi trebalo, koji vam oni pošalju, ko što ja nisam uradila, možete samo da odštampate e-mail ili bilo kakav dokaz da ste vi taj sastanak zakazali. Znači, ja sam samo uzela, odštampala mail i nisu mi nikakav problem pravili, s tim da ja sam bila u tom mestu koje je udaljeno malo, tako da me nisu ni tražili taj papir, zato što nas je bilo možda 10-ak, mogli su me nađu po imenu, dok recimo moja drugarica koja je bila u centru Barcelone, njih je bilo na stotine i ona je morala da ima papir jer su oni ukucavali po rednom broju, ne po imenu i prezimenu. Dokument broj 3 je aplikacija, odnosno formular koji ćete popuniti kada aplicirate online. To je formular sa vašim podacima, adresom i tako dalje. To sve već postoji, samo ukucate svoje podatke na sajtu koji je već dole. Tako da u suštini to je to, popunjena aplikacija.
Četvrto što vam treba, to je vaš pasoš, ponesete original i kopirate vizu i prvu stranu pasoša. Kopije ostaju njima, a vaš pasoš kao original ostaje čisto na uvid da bi oni mogli da provere da li je to. Peto što vam treba su fotografije. Fotografije takođe imate opisano sve na sajtu, ali ko ne razume španski, da malo bolje pojasnim šta je konkretno potrebno. Oni imaju na sajtu objašnjeno kakva treba da bude fotografija, kakva pozadina, format i tako dalje. To je bela pozadina, format je usprilike kao za pasoš, ali imate tamo napisano, oni imaju, tako da znate gde god odete da se fotografišete, to vam je, imate, znaćete kako da kažete. Što se tiče fotografije, ukoliko radite u Srbiji ili donosite iz Srbije, potrebno vam je 1 ili 2 fotografije, zavisno od kancelarije do kancelarije koje to zahteva, s tim da u suštini vi morate da odradite minimum 4 fotografije, tako da vam ništa ne fali ni da ponesete sve 4. Šesti dokument koji vam treba, to je odobrenje univerziteta, odnosno potvrda univerziteta da ste upisali godinu. Na toj potvrdi bi trebalo da pišu datumi, koliko imate časova nedeljno, kad počinje, kad se završava i tako dalje. To je papir koji vam treba, znači ne matrikula, nego papir koji je neki kao sertifikat koji dokazuje da ste upisali kada počinjete i kada završavate fakultet. Zašto vam to treba? Zato što oni moraju da vide kada vam se fakultet završava, zato što je taj datum, poslednji datum, u stvari datum isteka vašeg dokumenta. Kod mene je u pitanju 15. jul, zato što je fakultet ostavio period do 15. jula, mada u suštini ja mogu do juna, meni je fakultet gotov u junu. Takođe, još jedna od stvari je da vam treba, taj sertifikat vam treba original. Ja sam se pojavila sa kopijom, zato što sam ja prosto to imala na internetu, međutim oni su mi zahtevali original, ja sam im iskukala kako to nigde na sajtu ne piše, tako da je to prošlo, ali ne mora da znači da će svako to da odobri, vi za svaki slučaj nabavite vaš original, pojavite mi se sa originalom i kopijom i sve će biti. Sedma stvar koja vam treba, 7. i poslednja, je zapravo dokaz o uplati, a to je drugi link koji se nalazi na sajtu dole za aplikaciju. Takođe formular koji treba da popunite, zatim sa tim formularom odete u banku, bilo koju špansku banku, uplatite im novac, oni vam taj formular potpišu, lupe pečat, vrate vam, ja mislim od 4 papira da vam vrate 2 ili 3, nisam sigurna, i sve to sačuvati i to vam je taj dokaz o uplati i to bi bilo to što se tiče dokumenta. Kada skupite sva dokumenta, potrebno je samo da sačekate svoj sastanak koji će biti 4 do 6 nedelja od dana zakazivanja i onda u suštini kad odete tamo, prijavite se, sačekate svoj red, verovatno ćete čekati možda 15-20 minuta, ne duže od pola sata, i to samo, ja recimo nisam čekala uopšte, tako da u suštini sve zavisi, ne bi trebalo se čekati duže od 20 minuta. Kad uđete tamo, sve će biti gotovo za 5 minuta, predate sva dokumenta, oni sve to provere, ostavite otiske prstiju i to je to. Kada sve to predate i kada se to sve završi, oni će vam dati papir koji u suštini potvrđuje to da ste predali i da čekate svoj dokument, i taj papir će u suštini imati sadržanu adresu gde treba da pokupite svoj dokument i vreme. U suštini to bi bilo to. Sledeći potez je da sačekate, to će uglavnom biti verovatno nekih isto 5-6 nedelja od dana kada ste predali ta dokumenta, tako da u suštini to je to, nema više šta da se priča. Ako vas zanima, eto kad pokupite dokument, on izgleda ovako, ovde piše extranjeros España, estudiante, piše da ste student, moje ime, nacionalnost, adresa, ja sam promenila adresu, ja i dalje mi stoji da živim u Valenciji, Valencija je ulica, ne grad, tako da lokalitet, do kad vam, odnosno opština, grad, do kad vam traje, kada vam ističe dokument, vaš potpis, vaš nije broj, i u suštini to je to, ništa. Podzadi izgleda kao srpske lične karte, ne znam kako za ostale ex-ju zemlje, ali naše lične karte izgledaju ovako.
u suštini to je to. Nadam se da sam bila od pomoći. Ukoliko imate bilo kakvo pitanje, slobodno ostavite dole komentare, pišite mi, nije nikakav problem, planiram da odgovorim na sva pitanja vezano za studiranje u inostranstvu. Bilo što da je u pitanju, da li je Barcelona, da li je neka druga država Evropske unije, slobodno mi se javite i rado ću da vam pomognem. Do sledećeg viđenja. Ćao!